pedalač Ivana Bačević. Isto, znači otprilike sat vremena, pa ćemo da vidimo. Recimo da nemamo neograničeno vremena, nego imamo do 11 sati, pa... Ok, hvala Dušane. Ja sam, kao što Dušan reče, sa tih silnih nekih institucija. Neke od njih imaju prilično jasnu ideju o tome kako javne prezentacije treba da izgledaju i da se okoristim Peđinovim vokabularom od maločašnje, vrlo interesantne prezentacije. Uzgajili su me tako da uvijek moram da imam PowerPoint prezentacije, znači tamo moraju se pojaviti neke slike, pa sam ja zato sa PowerPoint prezentacijom, ako nemam ništa protiv. Šalu na stranu, jedan deo razloga jeste između ostalog u tome što zaista postoje neke slike za koje sam mislila da bi trebalo da ih vidite. I ono što ću ja danas pokušati da uradim jeste zapravo, i moram priznati ne u potpunosti namjerno, ali baš je lepo što se desilo kao slučajno, to je da dam odgovor na jedno od pitanja koje je Peđa postavio. A to je da li univerzitet danas može da bude mesto otpora, i odgovor koji ću dati je ne. Da vas unapred razočaram, ili hajde da budem malo preciznija, daću odgovor ne osim ako. Ja nemam disciplinu, filozofi postavljaju pitanja, ja nisam filozofkinja. Ono što radim uglavnom u tom nemanju discipline jeste da se bavim time šta drugi ljudi govore. Tako da ću vam ja danas ponuditi određenu vrstu analize različitih argumenata koje smo mogli da čujemo u polju visokog obrazovanja i u tim diskusijama o visokom obrazovanju, i to ne samo danas, nego i juče, metaforički juče, zapravo sve od određenih ranijih dana, o kojima ćemo malo preciznije pričati kasnije, pa zaključno sa ovim savremenim, odnosno najskorijim, najsvežijim studentskim protestima i pretpostavljam, ili ako smem reći da se čak i nadam, sa nekim budućima. Kao i Peđa, ja takođe ne samo što dopuštam, nego i ohrabrujem prekidanje postavljanja pitanja i postavljaju nekoliko navrata, nekoliko pitanja za koje bih voljela da mi, što bi se reklo, vi u publike date odgovor, odnosno mi zaista kažete odmah šta mislite, pošto mi je važno da razumem šta je to, tako da pored toga i nezavisno od toga, molim vas, smatrajte se više nego pozvanima da učestvujete u diskusiji, ne bih li ja pričala što manje, a vi što više. Prvo pitanje. I sad ovo je stvarno, ovo je kvisko. Posvetite neko vreme čitanju ovog ovde, ja ću, ako neki od vas ne vide dobro, ja ću pročitati naglas i recite mi šta mislite. Smatramo da je osnovni problem pojava socijalne nejednakosti u nas. U vezi sa tim zahtevamo doslednu raspodelu prema radu, ukidanje honorarnog rada, smenjivanje rukovodećih kadra bez adekvatnih kvalifikacija i zapošljavanje mladih stručnjaka na njihovo mesto, sprovođenje zakona o pripravničkom stažu i stimulaciju mladih stručnjaka da bi se sprečio njihov odlazak u inostranstvo, poboljšanje materijalnog položaja univerziteta, ravnopravno učestvovanje studenta u svim forumima gde se rešavaju bitni problemi društva, a pre svega pitanja vezana za studente, slobodan upis studenta. Koliko vas bi potpisalo ovo što ovde piše? Koliko vas se u principu slaže sa ovim što ovde piše? Šta mislite odakle ovaj tekst? 68. Ko je rekao 68? Ok. Tekst je proglas koji je potpisao akcioni komitet demonstranata i zbor studenta u Studentskom gradu 3. juna 1968. Neki od vas ovde prisutnih znaju, neki od vas su pretpostavljam i učestvovali u tome. Ovo je zbor koji je prethodio onome što će se dogoditi 4. juna 1968. i biti uglavnom prihvaćeno kao zvanični početak studentskog protesta u Beogradu, odnosno na Beogradskom univerzitetu 1968. a to je sukob
grupe studenta koja je krenula iz studentskog grada, između ostalog, jedan od događaja koji je prethodio, kao što su oni od vas koji su bili na samom početku ovog skupa mogli da čuje, krenuo baš odavde, znači krenuo je manje više baš sa ovog mesta, to je sukob studenta i policije, koji se u tom trenutku ticao različitih stvari, uključujući neke od tih koje su navedene na ovom mestu. Ali to mene barem navodi da se zapitamo, ok, znači ovo je 1968. Prošlo je prilično vremena umeđu vremenu. Da li je ovo nešto što se ponavlja? Dakle, očito je, kao što smo i čuli na samom početku, priča o krizi univerziteta, priča o reformi univerziteta, priča o funkciji i svrsi visokog obrazovanja nisu nešto što je nužno vezano za najneposredniju savremenost. Znači, ovo je priča koja se ponavlja iznova i kao što nas je Peđa Krstić podsjetio, ona potiče još u određenom smislu i pre modernosti, svakako pre onog perioda koji neki od nas vole da nazivaju postmodernošću. Zašto? Dakle, koja je osnovna, hajde tako da kažemo, disfunkcija ili šta je to što utiče na to da se studenti iznova bune protiv onoga što se dešava u visokom obrazovanju, odakle to i ono što je najvažnije, što mi možemo po tom pitanju da uradimo, ako išta. Ono što ću ja uraditi nadalje jeste da ću probati da postavim jedno od tih osnovnih filozofskih pitanja, ali pošto, kao što rekao, nisam filozofkinja, ja ću vam onda i dati odgovor odmah. Ali to ne znači da, naravno, mislim da je to jedini odgovor koji postoji. Daću neke od tipskih odgovora. Prvo ključno pitanje je, naravno, opet kradim od Peđe, nenamerno, čemu još visoko obrazovanje? Znači, čemu služi visoko obrazovanje? To je pitanje koje je zapravo osnovno pitanje kada razgovaramo uopšte o politikama visokog obrazovanja, što je ono čime se ja bavim. Dakle, čemu visoko obrazovanje služi? Zašto bismo ga pohađali? Znači, zašto bismo išli na univerzitete? Zašto bismo ga finansirali kao pojedinci ili kao zajednica? Znači, bilo kao privatno visoko obrazovanje, bilo kroz poreze i doprinose građana kao javno, odnosno državno visoko obrazovanje. Zašto bismo se za njega zalagali i kada se za njega zalaže, zašto bismo ga kritikovali? Šta je ono što mislimo da tu ne valja i iz koje pozicije govorimo kada kažemo da nešto ne valja? I konačno, šta je ono što želimo? Znači, čemu ono treba da služi? Ako bismo imali, to je prilično korisna, inače, mentalna vežba, zapitajte se nekada. Većina nas zna vrlo dobro, ili mislimo, svi volimo da mislimo da znamo vrlo dobro, neki od nas žive od toga, šta nije u redu sa visokim obrazovanjem. Zamislite da imate čarobni štapić, znači da nemate nikakva ograničenja, ništa financije, ništa administracije, ništa, znači možete promeniti, možete da stvorite upravo onako visoko obrazovanje kako biste želeli. Šta je ono što biste stvorili? I ja mislim da studentski pokret, kao i kad smo već kod toga, bilo koji društveni pokret koji nema jasnu, mada ne nužno preterano koherentnu, niti uniformnu ideju o tome šta je visoko obrazovanje koje treba da postoji. Neću da kažem, nema velike šanse za uspeh, ali će se sigurno suočiti sa problemima mnogo ranije nego što bi morao. E sad, da prođemo neke od tih čuvenih argumenata koji se obično čuju kada pitamo, dobro, a zašto, čemu to visoko obrazovanje? Prvi i najosnovniji jeste, naravno, da visoko obrazovanje služi ekonomskom razvoju. To je ono što pretpostavljam da ste svi čuli, to je ono što čujete od političara kada se zalažu za, pa sad, različito povećavanje investicija u visoko obrazovanje, održavanje investicija na nivou na kom jesu, smanjenje, odnosno preraspodelu, kako se to eufemistično naziva, investicija u visoko obrazovanje, itd. Ono što je glavni problem sa, ne jedini, sa idejom o tome da visoko obrazovanje služi ekonomskom razvoju, jeste što mi zapravo ne znamo o ekonomskom razvoju čega. Jedna ideja je, naravno, da služi ekonomskom razvoju zemlje, odnosno nacionalne države. S druge strane, može da služi ekonomskom razvoju planete, može da služi ekonomskom razvoju ljudi. Različiti odgovori na ova pitanja, odnosno različite preferencije u odnosu na pojedinačne ponuđene odgovore utiču na formulaciju, odnosno imaju drugačije posledice za formiranje politika visokog obrazovanja. Naprimjer,
Ideja o ulozi obrazovanja u ekonomskom razvoju ili generalno razvoju nacionalne države, koja jeste fundamentalno uzglobljena sa onim što se naziva von Humboldtovskim modelom univerziteta, stimuliše politike koje, recimo, služe tome da se spreči, kao što smo mogli da i vidimo i u onom akcionom političkom proglasu, spreči odlazak mladih stručnjaka iz zemlje u inostranstvo. Zato što ukoliko vi investirate u nekog ko se obrazuje u vašoj zemlji, a onda vam ta investicija ode u inostranstvo, znači ta investicija više ne doprinosi ekonomskom razvoju nacionalne države u koje je u tu osobu investirao. Međutim, s druge strane, ako bismo preskočili ili ako bismo na trenutak zaboravili, ja mislim da ne možemo da izbrišemo, postoje ljudi koji se sa time ne slažu, ali dakle, ako bismo na trenutak preskočili ideju o vrhunskoj važnosti nacionalnih država za definiciju života pojedinačnih ljudi ili za definiciju ekonomskog razvoja ili za definiciju razvoja uopšte, pa ako bismo recimo razmišljali o planeti ili o celokupnoj ljudskoj vrsti, postalo bi malo svejedno da li se neko zapravo obrazuje u Srbiji, radi malo u Engleskoj, Španiji, Afganistanu, Indoneziji ili obrnuto. Znači, ne bi više bilo isto. Dakle, odgovor na ovo pitanje ima različite posledice za različite vrste obrazovnih politika. Druga stvar koju najčešće čujemo jeste, naravno, da visoko obrazovanje služi sticanju znanja i veština koji su važni za posao. Dakle, idete na fakultet da biste mogli da radite. To je nešto čemu ćemo se malo detaljnije pozabaviti kasnije. Vrlo blisko ovome jeste ideja, odnosno bliska ovome jeste ideja da visoko obrazovanje služi socijalnoj mobilnosti. Dakle, studiramo, ili studirate, ja više ne studiram, što ne znači da neću ponovno, ali studiramo da bismo mogli da zarađujemo više, pripadnemo višoj klasi u odnosu na onu iz koje smo došli ili ostanemo u istoj klasi iz koje smo došli, znači da bismo na neki način imali bolji život. Konačno, četvrta stvar koja se najčešće pominje kada je visoko obrazovanje u pitanju jeste visoko obrazovanje služi razvoju vrednosti, pa je univerzitet mesto na kome vi možete da se da učestvujete u različitim kritikama, odnosno da kritikujete društvo iz jedne relativno izolovane pozicije, da se upuštate u rasprave, praktikujete demokratsku participaciju i odlučivanje, između ostalog se uključujete u različite druge forme socijalnog organizovanja, između ostalog studentski protesti su jedna od tih formi. E sad, redom. Ja ću malo pokušati da kažem šta su neke od implikacija, ne sve, svakog od ovih argumenta. Ako kažemo da visoko obrazovanje služi ekonomskom razvoju, ono što je manje više logična posledica, jeste da je naravno finansiranje visokog obrazovanja usko povezano sa ekonomskim razvojem. Vrlo je jednostavno. Ukoliko obrazovanje služi ekonomiji, onda treba finansirati samo obrazovanje, tip visokog obrazovanja koji doprinosi ekonomskom razvoju. To je, pretpostavljam, jasno. Šta je posledica? Siromašne zemlje, dakle zemlje koje nisu na visokom stupnju ekonomskog razvoja, ne mogu da imaju dobro, odnosno kvalitetno, ili s druge strane besplatno visoko obrazovanje, pošto ne mogu, znači ne mogu da ga finansiraju, znači mora da postoji neka vrsta, ili moraju da se pomire s time da će imati većinom privatno visoko obrazovanje, to se dešava sada u mnogim zemljama u razvoju, ili s druge strane moraju da se oslone na neku vrstu zavisnosti od međunarodnih odnosa, znači da moraju se oslone na neku vrstu pomoći, pa se visoko obrazovanje onda finansira kroz različite programe međunarodne pomoći koje najčešće sa sobom, naravno, vuku određenu vrstu političkog uslovljavanja. S druge strane, ideja o povezanosti obrazovanja sa ekonomskim razvojem znači da se finansiraju, i kada država finansira obrazovanje, finansiraju se prvenstveno oni programe koji su važni za ekonomski razvoj. Opet, jedan od uobičajenih argumenata, ne nužno potpuno tačnih, ali korisnih kao ilustracije, jeste da jeste ono čuveno, aha, dobro, a šta će ovoj zemlji 200 ili 200.000, 20.000 filozofa, nama trebaju ljudi sa tehničkim kvalifikacijama, nama trebaju ljudi sa srednjim obrazovanjem, ne sa visokim obrazovanjem i tako dalje i tako dalje. Ono što je najvažnije, na sreću ili na žalost, jeste da, vrlo jednostavno rečeno u ovoj perspektivi, kogod da upravlja ekonomijom, upravlja i obrazovanjem. Ukoliko ne postoji
prostor, niti posredovanje između ekonomije i obrazovanja, ono što su prioriteti ekonomije postaće istovremeno prioriteti obrazovanja. Nije isključeno, postoje teoretičari koji smatraju da ovo, da postoje načini da se i kroz ovu vrstu perspektive provuče određena subverzivna nota, znači da, da fokus na ekonomske funkcije obrazovanja ne isključuje a priori druge funkcije obrazovanja, ali ja recimo mislim da je ovo agenda koja, ako ništa drugo, znatno ograničava društvene funkcije obrazovanja, odnosno eliminiše neke za koje bismo možda u okviru nekih drugih filozofskih tradicija rekli da su važne. Uloga visokog obrazovanja u zapošljavanju. Dakle, idem na fakultet, dobijem posao. Ili idem na fakultet, završim fakultet, izvinjavam se, imam bolji posao. Ono što ovo znači jeste da tržište rada diktira zapravo politike visokog obrazovanja. Što znači da se ono što se uči na fakultetima, ono što se radi na univerzitetima, prilagođava onome što se naziva diktat tržišta rada. E sad, ekonomisti to znaju bolje od mene, pošto je jedna od disciplina kojima ne pripada mi je ekonomija, ali glavno pitanje ovde je jedno mnogo starije pitanje, odnosno pitanje koje jeste jedno od ključnih pitanja za politike obrazovanja, a to je ko usmerava tržište rada. Ko pravi tržište rada? Ko upravlja tržištem rada? Pritom ne govorimo ni o kakvoj vrsti teorije zavere, govorimo zapravo o odnosu između toga kako se definiše obrazovanje, odnosno kako se definiše ono što su potrebe tržišta rada. U tom smislu, ne jedina moguća distinkcija, naravno, ali jedna od korisnih distinkcija koju možemo prizvati, iskoristiti, upotrebiti, kao relativno blizak istorijski i geografski primer, jeste odnos, odnosno razlika u načinima na koje se planira obrazovanje u onome što se obično naziva planskim ekonomijama, onome što se vezuje za socijalizam ili komunizam, i načina na koji se obrazovanje planira u ekonomijama koje imaju, uslovno rečeno, slobodno tržište. Pa evo jednog primjera kako bi se to moglo organizovati u planskim ekonomijama. Organizacija udruženog rada, materijalne proizvodnje ili neke društvene djelatnosti mora biti ishodišni nosilac reforme obrazovanja. U kom smislu? U tom da kaže, trebaju nam ljudi takvih i takvih stručnih kvaliteta i takvih društvenih kvaliteta, izvolite vi u radnoj organizaciji odgoja i obrazovanja, u ovom slučaju na univerzitetu, izgrađivati, odgajati, obrazovati, osposobljavati takve ljude, a mi ćemo davati sredstva. To je razmjena rada, uspolaganje računa uzemno jednim drugima. Opet, kvisko, iz koje ovo godine? 70. Mislila sam neko od mlađih. Da. Ovo je odlomak iz manifesta arhitekte, odnosno idejnog tvorca najveće reforme obrazovanja sprovedene u svim zemljama bivše Jugoslavije pre bolonskog procesa, koja se obično nazivala usmerenim obrazovanjem. Autor je, kao što možete vidjeti, Stipe Šuvar. Knjiga je iz 1977. Zove se Škola i tvornica. Ova vrsta eksperimenta je zapravo već probana. Usmereno obrazovanje nije uspjelo ili je delimično uspjelo iz čitavog seta razloga. Ono što je jako važno za našu diskusiju jeste što je usmereno obrazovanje između ostalog nastalo kao politika obrazovanja, kao način da se odgovori na čitav niz socijalnih, odnosno društvenih gibanja sa kraja 60. i početka 70. godina, prvenstveno na studentske proteste iz 68. i kasnije studentske pokrete u Hrvatskoj, koje do duše nisu bili baš istog ili identičnog karaktera, ali su imali nekih dodirnih tačaka. Usmereno obrazovanje je probalo prvenstveno da reši problem nezaposlenosti na koji su ukazali studentski protesti. Ne samo to, ali ovo je bio jedan od ciljeva. Ideja je bila da se zapravo obrazovanje, naročito visoko obrazovanje, prilagodi tržištu rada. Znači, organizacije, radne organizacije, firme kažu nama trebaju ljudi takvih i takvih kvaliteta, treba nam taj profil. Dakle, vi takve ljude obrazujete. Ono što je problem ovde jeste što, naravno,
Samim time tržište rada, mada nezaposlenost može da se smanji, u bivšoj Jugoslaviji se nije smanjila, naprotiv, eksplodirala je, što nije nužno bila krivica usmerenog obrazovanja kao reforme. Mislim da je to dosta važno napomenuti. Dobrim delom je bila posledica nekih drugih socijalnih procesa koje usmereno obrazovanje nije uspelo, nije moglo ili nije htelo da preokrene, ali to je potpuno odvojena priča i o tome možemo u diskusiji. Obrazovanje i socijalna mobilnost. Ono što je zapravo ključni deo danas i na osnovu čega je, odnosno ono što je dalo ime, dugačko ime, dugačak naslov u celom predavanju. Obrazovanje služi vertikalnoj socijalnoj pokretljivosti, odnosno prelasku iz niže u višu društvenu klasu. Vrlo jednostavno, obrazovanje i socijalni status su, kao što sam sigurna da svi znate, povezani, koreliraju, neki smatraju da postoje kauzalni, odnosno uzročno-posledični odnos. I samim time, znači, ukoliko želite da napredujete na društvenoj lestvici, obrazovanje je taj korak koji će vam sigurno u tome pomoći. E sad, šta tu imamo kao problem? Prvi problem je masifikacija visokog obrazovanja. Sada da se, i ovo je jedini put da ću to uraditi, da se poslužim nečim što jeste tehnički termin u obrazovnim politikama, mi već imamo masovno visoko obrazovanje. Masovnim visokim obrazovanjem se smatra obuhvat koji prevazilazi, odnosno dostiže ili prevazilazi 30% relevantne uzrasne grupe, što znači 30% onih koji završavaju srednje obrazovanje ulazi u visoko obrazovanje, to već postoji. Jednom kada taj procenat pređe 50, odnosno kad pređe polovinu relevantne uzrasne grupe, govori se o univerzalnom visokom obrazovanju. Zašto se dešava masifikacija visokog obrazovanja? Ukoliko visoko obrazovanje zaista služi socijalnoj mobilnosti, dakle, idete na fakultet, došli ste iz jedne vrste, imate jednu vrstu socijalne pozadine, odnosno socijalnog porekla, završite fakultet, napredujete, niko ne želi da bude u nižoj klasi. U nejednakom društvu, svakom društvu, naravno da svako želi da napreduje. Ukoliko je visoko obrazovanje ta ključna, taj ključni element lestvice, taj ključni korak koji pravi razliku između toga da li ćete biti u nižoj ili u višoj socijalnoj klasi, naravno da će svi želiti da uđu u visoko obrazovanje. To je negde, jeli, kao što bi se reklo, to je negde i logično. To se negde i podrazumeva. Međutim, ono što se dešava tu, ja neću ulaziti u argumente vezane za kvalitet, pošto ne mislim da je ideja o tome da masifikacija visokog obrazovanja nužno negativno utiče na kvalitet legitiman argument, mogu da objasnim kasnije i zašto, ali ono do čega dovodi, sudeći po studentskim reakcijama, od kojih su mnoge formulisane i u protestima od 2006, zapravo i od ranije, ali svakako od 2006. na ovamo, u celom regionu bivše Jugoslavije, jeste inflacija obrazovanja. Znači, komparativna vrednost, odnosno komparativna prednost imanja fakultetske diplome opada. To je ono na šta se većina vas poziva kada razmišljate ili kada kažete da imanje diplome više nije dovoljno, nego da vam sada za većinu poslova ili prosto za povećavanje šanse da ćete imati relativno prestižan i relativno dobro plaćen posao već treba master, za mnoge druge, za taj najviši ešalon poslova vam u principu, naročito na globalnom tržištu, sada već treba doktorat. Što znači da ono što bi bila diploma pre 10 godina, u smislu vrednosti na tržištu rada, ali i vrednosti u odnosu na socijalnu mobilnost, sada diploma već nije. Ono što se takođe dešava kao posledica jeste privatizacija obrazovanja. Pošto se socijalna mobilnost doživljava kao lična korist, dakle, vama će biti bolje, vi ćete imati veću platu kao pojedinac, pojedinka, kao individua. Samim time, obrazovanje počinje da se shvata kao nešto što je privatna investicija. Dakle, vama će biti bolje, pa samim time treba za to da platite. To je vaša investicija u vašu budućnost. Znači, to više nije investicija države, niti investicija zajednice, niti investicija društva, to je vaša investicija. Najčešće investicija vaših roditelja, što je takođe nešto što je veliki problem koji je tu u pozadini i koji između ostalog sada već počinje da se vrlo jasno manifestuje ne samo
u regionu, nego, bog me, i mislim, svakako u Engleskoj, svakako u Čileu, svakako u Španiji, manje više svugde. Još jedna od posledica jeste da zapravo nejednakosti u društvu rastu. Uzevši obzir da, pošto imamo nejednako društvo i pošto visoko obrazovanje, kao i svi ostali stupnjevi obrazovanja, jesu markeri prelaska iz jedne u drugu klasu, pošto svi žele da se koncentrišu što je više moguće, odnosno svi bi želeli, što je normalno, jeli, da budu što je više moguće u klasi, samim time komparativan nedostatak, znači ono što je disadvantage, onih koji nemaju visoko obrazovanje postaje sve veći. Znači, dok bi recimo pre 20 godina bez fakultetske diplome mogli da radite set pristojnih, stabilnih, relativno dobro plaćenih poslova, danas su šanse za to sve manje i manje. Statistike o nezaposlenosti u Srbiji, ne samo u Srbiji opet, nego i regionu, pokazuju da je zapravo danas najteže naći posao onima koji imaju srednje obrazovanje. Priznam se, pod srednjim obrazovanjem ne podrazumevaju samo gimnazije, znači ne tipovi obrazovanja koji pripremaju prvenstveno ili isključivo za tercijarno, odnosno za univerzitete i visoke škole, već srednje stručno obrazovanje. Znači, paradoksalno, oni koji su najpripremljeniji za direktan ulazak na tržište rada su oni koji imaju najveći problem sa time da se zaposle. Što samim time znači da dok imanje diplome postaje, dok zapravo razlika među diplomama kada je u pitanju visoko obrazovanje postaje sve manja, znači nije više tolika prednost, odnosno nezavisno je baš da li imate, koju od tih diploma imate, ono što je, ako nemate diplomu, odnosno ukoliko niste završili fakultet, vaše šanse da imate pristojan život su sve manje i manje. Da li je moguće da bude drugačije? Opet citat iz mog omiljenog autora Stipe Šuvara. Klasna funkcija obrazovanja u našem društvu, on govori o jugoslovenskom društvu, za razliku od klasne funkcije u starim eksploatatorskim društvima, govori o kapitalističkim društvima, prvenstveno zapadnoevropskom i američkom, najkraće rečeno izražava se ili bi se trebalo izražavati u tom da ono služi ne da bi se pobeglo iz osnovne proizvođačke klase, misli na radničku klasu, već u tome da se u njoj ostane, odnosno da joj se pripadne. Šuvar je mislio da je moguće konstruisati obrazovanje koje ne služi tome da bi se pobeglo iz tog najnižeg sloja, znači koje nema više funkciju reprodukcije klasnih nejednakosti, nego koje služi tome da se revalorizuje, znači da se promeni socijalni stav, ako tako želite, javno mnenje u vezi sa time šta znači pripadati radničkoj klasi. Dakle, Šuvar nije samo mislio da je moguće ukinuti klasnu funkciju obrazovanja, on je zapravo mislio da je moguće zadržati, ali tako da se status klasa promeni. Znači, tako da sada svi, uključujući i one koji nisu u radničkoj klasi, žele da pripadnu radničkoj klasi. Nije mu pošlo za rukom, to ne znači da, kao što sam htjela da kažem, odnosno kao što sam već rekla, to ne znači da je nemoguće, ali znači da je prilično teško. Neki drugi autori, mislim, ovo su jedina, takođe jedina imena koje ću pominjati danas, nisam htjela da previše opteretim prezentaciju teorijskim i metodološkim okvirima. Pierre Bourdieu, između ostalog, pisao, napravio karijeru, francuski sociolog, antropolog, filozof, sve pomalo, je napravio karijeru na ideji da obrazovanje služi ne socijalnoj emancipaciji, znači ne tome da se stigne, ne socijalnoj mobilnosti, ne tome da se stigne, putuje iz niže klase u višu, već zapravo reprodukciji socijalnih nejednakosti. On je rekao ukratko da je ideja o emancipatorskoj ulozi obrazovanja, o tome da obrazovanje može da vam pomogne u socijalnoj mobilnosti, vertikalnoj socijalnoj mobilnosti, najveća laž na svetu. I analizirajući naročito strukturu Francuske akademije, odnosno francuskog visokog obrazovanja, pokazao je prilično jasno na mnogo primjera kako zapravo visoko obrazovanje pomaže tome da odnosi, društveni odnosi moći ostanu upravo onakvi kakvi jesu, odnosno to su odnosi moći u kojima je srednja i naročito više srednja klasa, urbana, u povlašćenom položaju.
Jedan od još radikalnijih teoretičara, Ivan Iljić, koji je inače bio katolički, pa onda malo i protestantski sveštenik, radio u Meksiku, imao je posebnu školu koja se i ostalog bavila time da omogućava pristup obrazovanju onima koji ga inače funkcijom sopstvenog socijalnog porekla ne bi imali, je napisao jednu knjigu koja se zove, na engleskom je The Schooling Society, ovde je prevedena i objavljena prilično rano, znači još početkom 70-ih u biblioteci 20. vek, sa, iz moje perspektive, zapravo genijalnim prevodom koji je Dole škole, koji je, em što malo ponavlja, odnosno ima sličnost u samoj zvučnosti sa The Schooling Society, odnosno sa naslovom na engleskom jeziku, ima onako vrlo, vrlo sažeto zapravo prenosi ono što je glavna poruka te publikacije, odnosno tog, uslovno rečeno, zapravo takođe manifesta, a to je da je škola sama po sebi, i to naravno uključuje sve oblike institucionalnog obrazovanja, znači od vrtića, od predškolskog obrazovanja, zaključno sa univerzitetom, a sada zaključno i sa postdiplomskim studijama, da je to zapravo institucija za reprodukciju socijalnih nejednakosti između onih koji imaju i onih koji nemaju socijalni kapital. Dakle, da ono čemu škola služi jeste da vas stavi u određenu vrstu kutije, da kada izađete iz te kutije dobijete neki pečat, papir, neku vrstu sertifikata, da nešto imate, i da samim, da imanje tog sertifikata pravi razliku između vas koji ga imate i onih drugih koji ga nemaju. Znači da je jedino čemu škola služi zapravo to da napravi razliku između, na engleskom, haves and have nots, odnosno onih koji nešto imaju i onih koji nešto nemaju, i to što se ima, odnosno nema, to što se nejednako raspoređuje je socijalni kapital. Samim time, funkcija visokog obrazovanja je zapravo socijalna stratifikacija. Obrazovanje ne služi ničemu drugom, osim socijalnoj stratifikaciji, njegova primarna funkcija je socijalna stratifikacija, i samim time ne može da opstane, ne postoji obrazovanje koje je odvojeno od ideje o socijalnoj nejednakosti. Dokle god imanje, dokle god posjedovanje ili neposjedovanje određene vrste obrazovnih kvalifikacija, najčešće izraženih diplomom, pravi razliku u tome kojoj vrsti društvenog sloja, odnosno kakvom društvenom sloju će pojedinac ili pojedinka pripadati, kakvu vrstu šanse i za kakvu vrstu života će imati, obrazovanje ne može da služi pravljenju jednakijeg društva, zato što je to je u suprotnosti sa njegovom funkcijom. Neki od vas će prepoznati, ovo je grafički prikaz toga s čemu onda zapravo obrazovanje služi, istečak, odnosno fotografija, klip, kako već je, iz filma Pink Floyd The Wall, odnosno takođe iz istoimene pesme, koja je zapravo kritika ideje o obrazovanju, uopšte ono su kritika o ideji, kritika ideje o tome da obrazovanje može da ima bilo kakvu pozitivnu funkciju. Konačno, da zaokružimo, poslednja funkcija kojom smo se bavili je zapravo odnos visokog obrazovanja i vrednosti. I ono što ja tvrdim, na tragu ili, hajde tako da kažemo, na repu, na ramenima ovih teoretičara i mnogih drugih koje sam pomenula, jeste da je funkcija visokog obrazovanja uvek održavanje postojećeg sistema. Nezavisno od toga da li se radi prvenstveno o ekonomiji, prvenstveno o akumulaciji kapitala, različitim drugim, ali visoko obrazovanje zapravo služi reprodukciji društva i u nejednakom društvu služi reprodukciji društvenih nejednakosti. Vrednosti visokog obrazovanja su vrednosti sistema. Ne samo zato što je sistem taj koji na jedan ili drugi način fundamentalno definiše kako će se visoko obrazovanje razvijati ili šta će biti sadržaj visokog obrazovanja, već prosto zato što ne postoji prostor ili taj prostor vrlo mali, to je nešto čime se nadam da ćemo se baviti u diskusiji, u kome bi se drugačiji pogled mogao razviti.
Znači, pogled nema odatle da istekne. Samim time, jedina kritika za koju visoko obrazovanje nije sposobno je kritika samog sebe. Metaforički, nužno pojednostavljujući, to je zbog toga što niko neće seći granu na kojoj sam ili sama sedi, ali između ostalog zbog toga što bi fundamentalna kritika visokog obrazovanja morala da uključuje ideju o samoukidanju visokog obrazovanja. Oni koji su u poziciji moći da kritikuju visoko obrazovanje, najčešće u dovoljnoj meri zavise od visokog obrazovanja, dakle, rade na univerzitetima, studiraju na univerzitetima, dobijaju stipendije ili plate na osnovu toga što rade ili studiraju na univerzitetima, da za njih ne bi bilo baš racionalno ili logično da predlože ukidanje institucija visokog obrazovanja bez nečega što bi bila pouzdana alternativa. Samim time, prostor za kritiku visokog obrazovanja u samom visokom obrazovanju je vrlo mali. On je, kao što znate, najčešće ograničen, istorijski ako pogledamo, on je najčešće ograničen na studentske pokrete, znači potiče, ili čak i ako ne potiče, onda se prvenstveno izražava u tom domenu društvene stvarnosti koji je sam po sebi prolazan. Znači, studentski status je nešto što je, antropolozi bi rekli, marginalna faza, odnosno marginalna kategorija. Niko nije, ili barem pretpostavljam da niko ne želi da bude, nije nužno svojim izborom, student ili studentkinja cijelog života. Znači, razlog zašto kritika visokog obrazovanja može i najčešće dolazi potiče od studenata, jeste taj što su studenti paradoksalno, ili barem u idealnoj varijanti, nisam sigurna da je to i dalje slučaj, što je opet nešto o čemu se nadam da ćemo pričati tokom diskusije, studenti su najmanje zavisni od institucija visokog obrazovanja. Ja kao neko ko predaje na 2-3 univerziteta, šalim se, ne, ali recimo ja kao neko ko zapravo učestvuje u sistemu visokog obrazovanja, makar iz analitičke perspektive, ne nužno iz lične, više zavisim od institucija visokog obrazovanja nego većina vas pojedinačno. Neko ko je redovni profesor ili redovna profesorka na državnom univerzitetu, a naročito ako taj državni univerzitet, ono što se u engleskom i opet u profesionalnoj terminologiji naziva flagship, znači najstariji i najprestižniji, ono što bi u Srbiji bio univerzitet u Beogradu, još više zavisi od institucija visokog obrazovanja, ne samo činjenicom da prima platu na osnovu svoje pozicije u okviru sistema visokog obrazovanja, već recimo i činjenicom da društveni prestiž i dalje dobrim delom potiče iz profesorskog statusa. Što nas vraća na priču o tome koliko je moguće ili nemoguće da univerzitet ili visoko obrazovanje kao polje proizvedu zaista kritiku visokog obrazovanja koja bi bila samokritična. I samim time ja sam bila sklona da zameram, dobro, zamerati je možda malo teška reč, pošto mislim da nisam u poziciji da zameram, ali recimo da mislim da bi bilo bolje za većinu savremenih studentskih protesta, govorim znači o poslednjih 5-10 godina na prostoru bivše Jugoslavije, da su imali slično ili sličnije protestima iz perioda 68. do 72. malo definisaniju kritiku opšteg društvenog stanja. Znači, ne samo kritiku koja se tiče toga kakva je snabdevenost biblioteka najnovijom literaturom ili koliko poena je potrebno da bi se prešlo iz jedne godine u drugu, treću, četvrtu, već znači malo širu kritiku koja bi malo adresirala i stvari, odnosno koja bi se usmeravala na stvari koje nisu vezane nužno za univerzitetski život. Međutim, s druge strane, iz ove perspektive deluje kao da je zapravo kritici visokog obrazovanja koje potiče iz visokog obrazovanja jednostavnije da kritikuje sve što je spolja nego da kritikuje ono što je unutra. Naravno, ova dihotomija je lažna pošto ono što je unutra fundamentalno zavisi od onoga što je spolja, ali ja mislim da studentski pokreti u regionu, pa bogme i globalno, imaju još dosta da rade na povezivanju, odnosno na balansiranju ove dve stvari.
U tom kontekstu završavam time da samim time, dakle, možemo reći da kritika visokog, jedna fundamentalna kritika visokog obrazovanja zapravo ne može da potekne iz visokog obrazovanja ili, kao što sam rekla, osim ako, dokle god je visoko obrazovanje isprepleteno sa privredom i ekonomijom. Dokle god o visokom obrazovanju razmišljamo prvenstveno ili najčešće i samo, isključivo, kao nečemu što ima ekonomsku funkciju. I nemojte se, znači ono što vrlo je lako ne primetiti kada ekonomski i privredni argumenti zapravo uđu u razgovore o visokom obrazovanju. Kada mi kažemo, evo sad ću, Peđa, nemoj se ljutiš, iskoristit ću zato što si ti poslednja najskorija osoba koja sam čula to kaže, kažemo, da, evo, ja sam za masovno visoko obrazovanje, ali to je naravno nemoguće. To je nemoguće zato što mi mislimo da je nemoguće zato što ne postoji ekonomija koja to može da podrži i privreda koja to može da apsorbuje. Ali nije nemoguće, nije nezamislivo. I o tome razgovaramo, znači samim time mogu, to, drugačiji svet je moguće, mi možemo da o njemu razmišljamo. Kada kažemo nemoguće, mi sami sebe cenzurišemo identifikujući visoko obrazovanje sa onim što su ne nužno uvek, neću čak nije da kažem realne, pošto realne potrebe teško da postoje, ali eksplicirane potrebe privrede i ekonomije. Tako da je s jedne strane paradoksalno ono što je danas, što domen poprilične ekspanzije, masifikacije visokog obrazovanja se dešava. Ona se dešava nezavisno od toga što mi hoćemo i teško da će se zaustaviti osim zaista radikalnim merama koje su, duše, samo u slučajima određenih društvenih grupa isprobavane pre 40, 50, 60 godina i nisu baš imale dobre posledice. Ali istovremeno mi sami stalno govorimo, pa da, ali to je neodrživo. Neodrživo je u domenu savremenog kapitalizma. Neodrživo je dokle god je visoko obrazovanje isključivo u funkciji ekonomskog razvoja. Čak i u tom slučaju nije baš sigurno da je neodrživo, ali recimo teško izvodivo. Odnosno, neodrživo je bez mnogo socijalnih konflikata. Da li je neodrživo u drugačijem kontekstu? Znači, da li je neodrživo, odnosno da li je nemoguće u situaciji u kojoj visoko obrazovanje ne bi bilo nužno uzglobljeno samo sa privredom i ekonomijom, u kojoj bi ono bilo tolerisano možda kao džep za... ili možda kao, za mene je to više slepa tačka, slepa mrlja. Znači, onaj domen u koji društvo ne gleda baš stalno. Znači, onaj domen koji nije nužno podložan apsolutnoj kontroli, to je otvoreno pitanje i to je nešto sa čim ću ja manje više da završim, ali pre toga ću vam prikazati poster koji je bio, poster je iz Norveške i napravila ga Norveška studentska unija i bio je jako kontroverzan zbog ovog, naravno, prilično zapadnocentrične ideje o tome da oni koji su obrazovani i to obrazovani, odnosno vizuelno očito u zapadnom ključu proganjaju različite diktatore za koje, kao što znate dobro, za neke je verovatno prilično neupitno da su diktatori, ali za neke je, ako ništa drugo, način na koji se zapad obračunao sa njima, za neke, kao što rekao, upitan. Ali ovo je možda jedan, ovo je, hajde da kažemo, jedna moguća vizija budućnosti, odnosno nešto što bi se moglo dogoditi zaista ukoliko studenti jednog dana kažu da im je dosta, odnosno kažu da zaista pomisle da bi bilo krajnje vreme da preuzmu obrazovanje u sopstvene ruke. Ja time završavam, vi slobodno pitajte. Jel, kao, jel ja vodim diskusiju? Ne, sva pitanja. Aha, okej. Okay. Možete slobodno pitati pre nego što upale svetlo. Mislim, možete da kažete nešto, ne morate... Da.
Kako vidiš sukobljene interese profesora i studenta u ovoj najnoviji situaciji? U smislu u Srbiji? Da. Sukobljene, pa, mislim, ja sam i nešto svojevremeno napisala o tome. Ja mislim da je, mislim, vratimo se na priču o, vratit ću vam lepi poster ponovo, na priču o privredi i, na priču o privredi i ekonomiji. Dokle god je obrazovanje nešto što služi prvenstveno ekonomskom razvoju. Pozicije, to je ono što sam takođe pomenula ovde, vrednost opstajanja, znači vrednost društvene reprodukcije kroz i unutar visokog obrazovanja je veća, hajde da kažemo, mislim da u ovom slučaju čak nije tačno, ali evo, žrtvovat ću se, bit ću to, žrtveni jarac je veća za mene nego za tebe. Samim time, meni je više stalo do toga da visoko obrazovanje izgleda upravo onako kao što izgleda sada, a tebi je više stalo da se promeni. Znači, samim time naši interesi počinju da se razilaze, ali se razilaze zbog toga što je sistem takav da čini da je za mene jednostavnije ili lakše da sistem ostane takav kakav jeste. Znači, to je pitanje, to je ono što sam rekla u jednom trenutku, nisu, sad dobro, ovo je dublje analitičko pitanje, odakle uopšte potiču interesi, da li činjenica da je neko student znači da taj neko ili ta neka uvek imaju jednu vrstu interesa. Ja mislim da je jedna od stvari koje je neoliberalizacija visokog obrazovanja uspela fantastično brzo i fantastično uspešno da, da uradi jeste upravo diversifikacija studentskih interesa. Do tačke da ih je čak, ja mislim, u nekim situacijama nemoguće kombinovati, odnosno nemoguće ujediniti, možda će Igor reći nešto više o tome. U svakom slučaju ih je teže ujediniti nego što je nekada bilo. Tako da mislim da je u tom smislu klasa profesora, mislim da ima smisla to nazvati klasom, i dalje jeste relativno koherentna. Govorimo o onome što se jeli, u engleskom naziva tenured profesorima, onima koji imaju relativno fiksiranu poziciju. Znači, njihov socijalni status je relativno, unutar te grupe je relativno izjednačen. Socijalni status studenata, činjenicom da je visoko obrazovanje masifikovano, počinje jako da varira. Znači, vi imate danas takozvane netradicionalne studente, ljude koji rade, ljude koji su roditelji, ljude koji studiraju part-time, odnosno koji nisu takozvani vanredni, nekadašnji vanredni studenti, odnosno studenti koji ne pohađaju nastavu tako što zaista sede na, na fakultetima neki, neki određeni period vremena. Znači, prosto ljudi čiji su potrebe jako različite. I imate sad tu rastuću klasu koja se naziva akademskim prekarijatom, koji ja srećno, ne baš srećno, ali s ponosom i sama pripadam, a to su ljudi koji su na povremenim ugovorima, koji se šetaju od jedne do druge akademske institucije možda češće nego što bi želeli, koji nemaju to, u tom smislu neku vrstu socijalne sigurnosti kako mi obično vezujemo za profesorske pozicije. Odnosno. Tako da mislim da je dobro pitanje i kada kažemo profesori, ko je to? Znači, ko su ti? I kada kažemo studenti, ko su zapravo studenti? I mislim da će se njihovi interesi, ja mislim da bi trebalo da budu na istoj strani, ali mislim da su pravila igre takva da se šanse za to progresivno smanjuju. Mislim da ako postoji šansa, da je ta šansa prvenstveno u domenu saveza ili solidarnosti između akademskog prekarijata i studenata, a ne profesora i studenata, zato što, mislim, osim u nekim iznimnim i vrlo velikodušnim slučajevima, ako se držimo marksističkog tipa analize, zapravo te dve klase ili da li bi trebalo da kažem kaste, imaju vrlo malo zajedničkih interesa. A zar nije onda, zar nisu najugroženiji taj tip, mislim, profesorskih pozicija, kao što je tvoja? Pa ja, da. I od studenta i od profesora? Da i ne, u smislu kako gde. Zavisi šta zapravo podrazumem. Postoje zemlje u kojima je to još uvek relativno mali procenat, postoje zemlje u kojima je akademski prekarijat sada zapravo većina akademije.
Postoje zemlje kao što je Amerika u kojoj postoji sindikalno organizovanje za takvu vrstu radnika i radnica. Tako da zavisi, ja mislim da to jako zavisi od vrste. Kao i sa studentskim pokretima, niste ugroženi ili niste u riziku samom činjenicom da ste student ili studentkinja, već ste ugroženi ili u riziku odnosno na to kakve socijalne strukture postoje koje mogu da podrže vas kao osobu koja pripada određenoj društvenoj grupi. Ja zato mislim da je zapravo studentsko organizovanje jako važno i zato mislim da je naročito sada, znači naročito sa masifikacijom visokog obrazovanja i diversifikacijom studentskog tela, da je veliki izazov. Da je mnogo teže nego što je bilo pre 20, 30, 50 pre godina kada je društveni sloj koji je ulazio u visoko obrazovanje, naročito univerzitetsko visoko obrazovanje, bio mnogo homogeniji, te govorio sličnim jezikom, te se lakše su se mogli identifikovati zajednički interesi. Da. Malo pre si rekla da je tvoja, mislim, glavna kritika ovih studentskih protesta u proteklih 10 godina, šta ja znam, to što se ta studentska pitanja ne šire na neka socijalna, državna, šta god. Mislim, jel imaš ti neku konkretnu, neki predlog, neku strategiju koju bi mi mogli da primenimo, jer, mislim, mi imamo ovde slučaj gde su ljudi, ono, upasivljeni totalno, što se ogleda i kroz društvo generalno i nas mlade i studenti. Mislim, evo ovde primjer jedan tipičan. Došli smo ovde nas 40 studenta, a studentski grad ima 4000 ljudi, 5. O tome se radi. I znaš, mislim, mi možemo da proširimo naše zahteve, ono, dokle hoćemo, ali džabe kad mi nemamo, mislim, mi imamo, ali nemamo toliku masu da ove studentske i naše studentska pitanja rešava. A pogotovo što s druge strane imamo i ekipu i te neke druge tabore koji su povezani sa partijama i sa univerzitetima, ono, mislim, njihovi puleni, bukvalno, koji sabotiraju sve naše rade. Dobro, prvo, mislim, pre svega to je, ja mislim, veliko pitanje da li je uopšte relevantno to da li je potrebna neka masa sad da se nešto... Mislim, nas 40-oro možemo ovde, mislim, kao da blejmo i da nam bude super, ali kao ne možemo ovakve neke stvari. Ne, ali mislim, ne može da sve otekne odjednom, ajde sad ćemo da skupimo masu i okej, idemo. Pa ne, mi govorimo ovde o proteklih 20 godina. Dobro, da, mislim da budemo iskreni da protesti 96. i 97. su bili poprilično masovni, protesti 98. oko tadašnjeg zakona o univerzitetu su bili poprilično masovni, ali to su opet protesti koji su se ticali univerziteta, ali su se ticali i širih socijalnih pitanja. Mislim da je ovo ozbiljno, mislim, ovo je vrlo, vrlo legitiman strah, zabrinutost i legitimno je pitanje. I prvo ono što mislim jeste da je, neki od vas se toga, većina vas se pretpostavljam toga ne seća, ali neki od nas se sećaju u vreme kad je otpor koji je sada, nezavisno od toga da li zasluženo ili nezasluženo, ali prepoznat kao važan i uticajan socijalni pokret, u vreme kad je otpor počinjao, to je tako bilo 10-15 ljudi i oni izađu na ulicu, urade nešto, naprave neki performans. I većina ljudi se pita, dobro, čemu ovo, šta ovi rade. Otpor je do duše, da se vratim na tvoju analizu, imao podršku i financije. Znači, nije baš samo bio grupica entuzijasta, da eufemistično kažemo, ali jeste bio i grupica entuzijasta. U početku jeste bio grupica. To, znači, financiranje i podrška su došli između ostalog zajedno sa političkom pozadinom ili političkom cenom koja sa time ide, ali su došli tek kada je otpor pokazao da ipak može da mobiliše određenu vrstu ciljne grupe. Tako da ja mislim da je to prvo jedna stvar je, proces je spor, traje, ne može sve odjednom. Druga stvar je, zaista mislim da nije uvek sve u masovnosti. Nekad je više uvidljivosti.
Znači, nekad su medijske i ono što se modernim žargonom naziva PR strategije zapravo važnije od broja ljudi koji postoji. Zato što, da, vas je ovde 40-ak, ja i dalje mislim da je to prijatno iznenađenje, da to uopšte nije loš broj. Mislim da u mnogim drugim, nekih se i sećam, studentskih protesta, na početku nije bilo mnogo više. Broj ljudi koji su zaista zainteresovani za suštinu, pa samim time i za vezu, znači za pravljenje veze između onoga što su studentski problemi, tako da kažemo, sa onim što je širi društveni kontekst, broj tih ljudi je uvek relativno mali. To se, mislim, teško je da će se ikada promeniti sa masifikacijom visokog obrazovanja, gotovo sigurno da neće. Broj ljudi koji će imati jasnu ideju o tome za šta je sve loše u visokom obrazovanju, šta biste vi hteli promenite, je opet vrlo mali. Masa, odnosno ono što se naziva masovnošću ili masivnošću protesta, obično dolazi kroz mobilizaciju onih koji se na neki način najčešće socijalno identifikuju sa tim zahtevima. Znači, ljudi koji će vam reći, i to je zapravo, to je osnovna ideja solidarnosti. Znači, ja neću ovde doći zato što ono što ćete vi reći nužno izražava 100% ili je idealna refleksija, idealan odraz onoga što ja mislim. Niti ću nužno doći ovde zato što mislim da nešto mogu da postignem činjenicom da sam ovde, ali ću doći zato što postoji nešto što je opšti problem koji se odnosi na sve, možda se ne tiče mene uopšte, možda se ne tiče mojih prijatelja, možda se ne tiče moje porodice, ali je važno, ja vidim da je vama važno i ja vidim da vi hoćete nešto da uradite po tom pitanju i ja ću zato doći. Opet neki od nas ovde prisutnih se sećaju tog čuvenog studentskog protesta 96. 7. koji je bio prepun ili je barem bilo podosta različitih starijih gospođa i gospodina koji su dolazili recimo da studentima donesu tako, ne znam, naročito dok je trajao kordon u Kolačevu, odnosno policijska blokada, kolače, kafu itd. itd. Oni nisu nužno sami po sebi imali išta zajedničko, klasno, politički sa studentima, ali to, znači, to je vrsta političkog organizovanja koja potiče iz solidarnosti. Ja mislim da je solidarnost nešto što je, nažalost, prilično kao i u mnogim drugim tranzicionim društvima, malo, neću kažem ugroženo, ali nije baš, nije naročito razvijena sada. U Srbiji nije nešto što je, ako ništa drugo, nije vidljiva, ali to ne znači da se ne može ponovo pokrenuti ili proizvesti. Nadam se da je to donekle smislen odgovor. Nemam recept, nemam odgovor, naravno, da imam. Samo što još ja bih dodao da čak i oni ljudi koji se, odnosno studenti, ali ajde učesnici protesta, šta god, oni koji se identifikuju socijalno ili kako god sa nečim što taj protest nosi, oni vrlo često, kao prvo, ni sami nisu svesni sa čime su se identifikovali, kad se radi o tim nekim vrlo masovnim protestima. I u tom smislu onda ti protesti na taj način ne mogu da budu nešto što eto, nužno treba da bude neka promena. Oni mogu da budu okidači, kao što u makom vidu, ali opet ne sme da se polaže tolika nada u tu neku masovnost kao ključnu stvar. To jeste. I drugo, masovnost je prolazna stvar. Vi imate, u nekom trenutku vam se pojavi 100 ljudi ili 10.000 ljudi, sutran se pojavi dva put manje zato što je pala kiša i ružno je vreme. Mislim, to nije nešto sa čim se ja mislim. Postoje naravno i šire pitanje iza toga, to je priroda promena, prirode političke participacije u Evropi i svetu i tako dalje. Mislim, ja ne bih ulazila u to, kakve god da su dijagnoze, ako su tačne, ne postoji ništa što po tom pitanju možemo da uradimo. Ako nisu tačne, i dalje ne postoji ništa što po tom pitanju možemo da uradimo. Tako da, znači, na nivou ovih malo lokalnijih, više hands-on strategija, mislim da je zapravo pitanje između ostalog vidljivosti. Znači, samo privlačenja pažnje, to je nešto što, mislim, jesenašnji studentski protesti su u tome uspeli par excellence.
Znači, to je... Problem je bio što je onda kad je medijska pažnja bila usmerena, e onda su argumenti izostali. Onda je bilo jedni hoće ovo, drugi hoće ovo, ovi su se posvađali, ovi su iz ove partije, a oni su ne znam. Ne znam šta tačno, tako da, mislim da je tu malo, to je možda bio problem, ali zapravo privlačenje pažnje je bilo odlično. Jeste, ali mi od tada i dalje imamo taj problem, mislim, kao, stoji i dalje, a to je to besplatno obrazovanje kome svi težimo. I kao, šta sad, mislim... Pa ti viži deo studenta, pa ne, težimo, nemač koji su ali, uspili kao, da ga ajde, nekim... Mislim, to oko mase konkretno. Ne znam, ne verujem da, mislim, ja isto, okej mi je ono i nas 40 da pokrenemo bilo šta, ali nam treba definitivno ta masa da ne treba vam masa, treba imam argumenti. Samo, ali ako u masi imamo argument, onda smo još jači. Da, a alternativno, ako imate dobre argumente, imat ćete i masu. Onda tek čudo. Ja ne mislim, ili najbolje ako imate argumente i masu, onda ste super. Tako da, Ivane, ti si podigao ruku pre 100 godina, izvinja se svima. Okej. Da, da. Ja ne bih još te pojednostavila toliko situaciju. Na početak nije istina da nije bilo argumenta. Da, bila je pažnja i mi smo imali konkretnu ovu konferenciju za štampu jednom prilikom. 20 minuta smo mi govorili sa novinarima, čitali naše proglase, čitali argumente i tako dalje. Onda se pojavio student iz studentskog parlamenta koji je krenuo da se dere na nas i da ga psuje i ostalo. I onda naravno u vestima mi smo imali jednostavno njega koji se tu dere. I šta smo mi mogli sad da uradimo povodom toga? Mislim, jednostavno, drugačija situacija. Nije sad bilo tako jednostavno i da, slažem se da masovnost nije ono što je ključno tu, ali s druge strane, kad imate blokadu fakulteta kao što je bila ova jesenas, koju je 90% održalo 10 do 15 ljudi, ja sam učestvovala i znam, i onda javljaju se različiti problemi tu. Dakle, ono što hoću da kažem drugačije, 90-ih protesta studentski jesu bili svakako mnogo više vezani za druge socijalne probleme, konkretno imali su tu političku notu koja je mogla da privuče različite druge slojeve ljudi, tako? Ali vi danas nemate to, danas je potpuno drugačija situacija. Mi nemamo jednog, tako da kažem, i vi imate studentske parlamente koji su ljude balansiraju studentske probleme i ne znam, partijske probleme, imate to apsorbovanje svega što bi se javilo kao neki protest unutar samog sistema države. Tako da, drugačije i zato je mnogo teže. I delo mi da jednostavno sami studenti su danas mnogo više, kako da kažem, prihvatili tu tešku sudbinu koju imaju i uopšte ne žele da se uključuju u to. Mnogo više nego pre, koliko god je to bilo. Prihvatili su, a da nisu ni svesni toga. Mislim, to je zato što su same, ajde, društvene okolnosti u nekom ranijem periodu, recimo, ne znam, ajde sad, da pretpostavimo da je to bio neki period od pre 10 godina do pre 20, ne znam, recimo. Ali gde je jednostavno takva situacija u državi i društvu bila da su jednostavno naši roditelji nas tako manje više vaspitali. I jednostavno ti od rođenja imaš usađenu neku nesposobnost da razmišljaš van bilo kakvih nekih okvira koji... Ne bih se skažela, mislim što znači naš roditelj, mislim da se spitali, ja sam 5 godina putala suza da se protestio, mislim nije to baš ali, tako. Ali ja nisam recimo i nije još 90% ljudi recimo. Evo to je ta masifikacija visokog obrazovanja o kojoj vam ja pričam. Šalim se, samo, mislim, ja mislim da je, mislim da si u pravu, naravno, i da su ove sve stvari jako važne, ali sad nešto razmišljam baš o tim razlikama, opet, mislim, ja sam bila jednom na blokadi filozofskog fakulteta, jel, jesenas. Izašla si u novinama. Je, on me izašla, eto. Ali, što govori nešto o medijskoj vidljivosti, by the way, što nije samo po sebi toliko nevažno, ali ono čega se sećam iz 96. i 97. koja jeste bila različita po mnogim pitanjima, jeste između ostalog to da, mislim, 96. i 97. kao i 68. naročito 68. su mitovi o protestu. Znači, to je vrhunac opet dobrog PR. Što ne znači da ti ljudi nisu bili tamo, znači nije. I ne znači da nisu imali zahteve. I ne znači da neki od tih zahteva nisu bili donekle jasno formulisani. Ali
opet ne želeći da donosim zaključke o 68. Ono što znam iz 96. i 7. jeste da je 3/4 ljudi tamo išlo zato što je bila dobra žurka, zato što se dalo upoznavati sa pripadnicima suprotnog ili istog pola, u zavisnosti od toga šta više volite. Bila dobra muzika i, mislim, što ne znači da bi ljudi išli tamo da se nisu slagali sa političkom platformom. Ali ne znači ni da je svaka osoba koja je jednom prošetala Kolarčevom ili od rektorata Beogradskog univerziteta, pa dokle god da je imala i potpuno istu ideju o tome šta sve nije u redu, kao i bilo koja druga osoba koja je tamo šetala, ako ništa drugo, politička diversifikacija na srpskoj sceni nakon 2000-te bi vam prilično jasno pokazala da to nije bio slučaj. Tako da mislim da je, s druge strane, mislim da se politizacije ne treba plašiti. Pitanje visokog obrazovanja, i to je, ja mislim, nešto što je, ako postoji, kako to na mom univerzitetu kaže, take home message, nešto što bi trebalo, nešto što bih ja voljela da ponesete odavde, poruka ovog, mislim, visoko obrazovanje je političko pitanje. Ne političko pitanje u smislu želite glasate za naprednjake ili za demokratsku stranku ili ne znam za koga već, nego političko pitanje koje je fundamentalno političko pitanje u smislu pitanja raspodele, znači toga ko šta dobija i pitanja upravljanja, ko čime upravlja. Visoko obrazovanje, naročito sada kada je masovno, masivno, kako god, masifikovano, toliko političko da zapravo nema, mislim, svi ostali argumenti su sekundarni argumenti. Da, ali upravo se na tome i radi, koliko meni deluje, dakle, od strane, kako bih rekla, države ili vladajuće ideologije, da se potpuno depolitizuje. Pa to je problem, to je, i tome služe studentski pokreti, da to... Yes. Ali čekaj, Jana, da li misliš da su studenti malo izgubili, odnosno da upravo zbog te mitologizacije protesta iz 96. na primjer i tako dalje, daju sebi neku vrstu legitimiteta koju zapravo nemaju, odnosno povlače neki legitimitet zahvaljujući toj mitu uspešnosti protesta i važnosti studenata, i onda imaju problem s artikulacijom jer očekuju da samim tim što su studenti, neko će njih da sluša. Možda, to je moj utisak o poslednjim protestima. Mada ja ne bih tu krivicu svalila nit isključivo, a bog me nit prvenstveno na studente. Ja mislim da je to dobrim delom pitanje socijalne percepcije koja to studenti su uvek u pravu. I to je percepcija koja ne potiče od studenta, to je percepcija koja potiče od ostatka sveta, ako tako smem da se izredi. Ali studenti su to uverili. Studenti su, da, studenti misle da mogu toga da profitiraju često, da? Ja ne mislim to. Ok, neki studenti misle da od toga mogu da profitiraju, pretpostavljam, ali mislim da je dobrim delom i... Mislim, kako je ovo strašno. Ali mislim da dobrim delom potiče i od te ideje o tome da pošto je bivanje studentom ili studentkinjom tranzitivno stanje, negacijom političkog subjektiviteta tog stanja. I to je, mislim, to je isto nešto o čemu sam u nekom trenutku nešto napisala. Tretiranje studenta kao nezrelih, dakle, delimično nesposobnih individua na nivou naša deca, je mač sa dve oštrice zato što on može da bude iskorišćen kao claim, odnosno kao traženje, kao način da se obezbedi apriorna legitimizacija svih zahteva, ali isto tako može da rezultuje time da se zapravo studenti ne shvataju ozbiljno. Da se kaže da, dečica... Ok, samo Srđan se javio prvi, pa malo da ne ispadne da... Pošto nisam neposredno uključen ni u protest, ni u akademsko bavljenje ovom temu, volio bih prvo da stavim tu napomenu da moj komentar neće biti ni pokušaj defetizma za one koji bi bili uključeni aktivistički u te studentske proteste, sa druge strane ni neke banalizacije ovoga što si ti govori. Ali moj utisak je bio kada sam pratio te studentske proteste poslednje, da je cijela stvar bila, nažalost, pogrešno postavljena, jer meni ceo taj sistem deluje kao jedno ostvarenje onoga što se zove antiutopija. Ja sam bio jako tužan kada sam vidio taj slogan znanje nije roba. Ne zbog toga što imam nešto protiv toga, nego zato što uopšte nije reč o tome da se ovde primenjuje tržišni princip, jer se ne primenjuje. Meni ovo liči na jedan feudalni zapravo odnos koji postoji i tu kažeš argumenti.
argumenti ne vrede ništa. Mm-hmm. Oni kažu neće, studenti su istakli političke zahteve. I to je jeli velika kritika, a oni su uveli partije na univerzitet, ovo što ste vi rekli. I to nema veze, dakle, to je bukvalno jedna atmosfera koja, kažem, liči na antiutopiju i prosto, kad sam pratio to što se dešavalo, mene je sve to podsjećalo diplome kako su se završavale proklamacije francuskih kraljeva, stav univerziteta mi je na to ličio, tako nam se može. Mm-hmm. Argument uopšte nije igrao nikakvu ulogu, tako da ja u stvari uopšte nisam siguran kako to stanje može da se promeni. I to nije samo stanje univerziteta, to je samo replika jednog stanja u društvu. Dakle, tako vam je u ekonomiji, tako vam je u politici, tako je svuda. I sad prosto ja zaista stajem pred tim pitanjem šta može da se uradi. Ne želim da obeshrabrujem one koji bi trebalo da... Ali ja sam potpuno zbunjen i blokiran, da tako kažem, i mentalno pred... Ja, bukvalno sve je čist voluntarizam. To nije više tržišni princip, ja doktorskim studijama koje, jel i ja sam do sad plaćao i plaćao i tako da, ne dobijate ništa. Dakle, to nije pitanje sad ti dobiješ neku robu pa si to platio i tako da, onda ti vam kažeš ti si dobio licencu. Ali licenca podrazumava ti stekneš neke kvalifikacije od nekoga koji ih ima, ali ti to ne dobijaš. Ti plaćaš vazduh u stvari. Plaćaš bukvalno ništa. I onda ti neko objašnja da to tržišni princip. Pa nije, to je čist feudalizam. Jeste, samo imamo još par pitanja. Ja mislim da jeste tržišni princip, ali mislim da nije tržišni princip u domenu robno-novčane, onoga što na što uobičajeno mislimo kada pričamo o robno-novčanoj razmeni. Naime, ja uđem u prodavnicu, evo, kupim čašu i sad ispadne da je čaša napukla, ja vratim, kažem, izvinite, ono, dajte mi ili čašu iz koje može se pije, dakle, iz koje voda neće curi, ili mi vratite pare. Mislim da je bolja metafora za visoko obrazovanje danas i zašto jeste tržišni princip, ali post, ne volim da kažem postkapitalistički, mislim kapitalizam živi zdrav, ali recimo da, novokapitalistički, prodaje kozmetičkih proizvoda. Estée Lauder je bila poznata po tome što je izjavila ta, ili možda Helena Rubinstein, neka od tih velikih vlasnica kozmetičkih lanaca, po tome što je rekla, mi ne prodajemo kreme, mi prodajemo nadu. I ako pogledate industriju kozmetičkih proizvoda, za koje vi zaista ne morate biti naročito visoko obrazovani da biste znali da zapravo kupujete nadu i da ono što kupujete gotovo sigurno ne pravi nikakvu razliku ili pravi razliku koja je marginalna. Znači, da li vi koristite, ne znam, Q10 kremu ili ne, može da napravi mini razliku između toga da li će vam se bore pojaviti sa 30 ili sa 31, ali neće vas učiniti mladima za uvek. Znači, i dalje ćete ostariti, i dalje ćete se izboriti, i dalje ćete umreti, to se dešava, sve to svi znaju. Međutim, mi svi ili većina nas u svakom slučaju i dalje kupuje kreme, ne zato što smo sigurni da rade. Isto kao što vi ne odlazite sada na fakultet, ne ulažete u visoko obrazovanje zato što ste sigurni da radi. Nego zato što se plašite šta će se dogoditi ako ne investirate. Znači, zato što je to ta vrsta analize, znači nisam ja, i sad samim time kad ja kupim kremu i namažem i pogledam se i kažem, znači da izgledam isto kao i juče, i kažu, pa da, ali mislim, treba vremena, znači evo, testovi su pokazali da, ne znam, 80% žena je zadovoljno posle 40 dana upotrebe ove kreme. Sad, mislim, to što su testovi kao, na primjer, i rangiranje univerziteta, vrlo je slično, to što su namešteni na različite načine, odnosno nisu ni najmanje objektivni kao ni rangiranje univerziteta, na različite načine i dalje ne znači da ljudi ne gledaju reklame i ne uzimaju ih makar na određenom nivou za ozbiljno, ako ništa drugo u domenu konzumentskih izbora koje prave, i ne znači da ljudi ne prate rangiranje univerziteta i ne uzimaju ih za ozbiljno, opet makar u domenu konzumentskih izbora koje prave. Tako da mislim da je ta tržišna logika u visokom obrazovanju živa i zdrava, ali da nije, nažalost, znači da nije samo pitanje materijalne, odnosno da to ne bi bila isključivo materijalna roba, nego je zapravo prodaja. Licenca je prodaja nade. Prodaja to. Ideja o tome da ukoliko uložite u ovo,
lično, kao sopstvenom investicijom, znači plaćajući, ili posredno, nakon što ćete zadovoljiti određene društvene, državne kriterijume, pa će država uložiti, znači da postoji taj, ta marginalno veća šansa da ćete, jeli, ostati mladi i lepi za uvek, a zapravo nećete. Lazare, no, zem... Not, okay, ali nema veze, neke ide dalje. Ne, ima, videla sam mnogo, mnogo ruku, pa ove... Ajmo još jedno pitanje, pa da stigli smo samo da dam odgovor gospodinu. Okej. Okay. Ne znam da li profesor ili policajac. Ja sam da kažem da je to, trenutno ti si se osetio kao na blokadi na Filološkom kad sam bio, dok su me napadali profesori fizički i verbalno, sa nekim stavom kao da sam ja njihovo nemirno dete. Znači, infantilizacija totalna i njihov stav je taj koji je u sebi sadržao imperativ apsolutnog znanja, a ne moj. Znači, ne, nisam ja bio siguran da ja sve znam, ja sam taj koji nemam da platim i koji se borim, oni su te koji sve znaju i koji imaju uvid totalni u sav sistem i one će meni da objasne zašto ja ne treba da se bunim. Ali uopšte nije pitanje toga. Ne. Ključno pitanje je, potpuno si pogrešno razumeo, ključno pitanje je artikulacije prema spolja. Znači, o tome se radi. Artikulacija prema spolje... Znači, ja sam bio u protestima 96-97 jako aktivan. E, pa to je drugo skroz. Znam kako izgleda to kada se tebi nešto dešava... Artikulacija kad si imao pare od raznih političkih stranaka i podršku i sve društvene slojeve... Ne, ključna stvar je, blokade su bile u medijima. Ja sve vreme praćenja blokade nisam shvatio šta studenti hoće. A čiji je to cilj bio? Ljudi sa blokade? Meni to nije jasno. Pa mi smo sve njima saopštavali, ne razumeš, najbolje moguće što možemo. Ja sam pratio i blogove, ali i dalje nisam shvatio šta su. Pa onda ti veruješ u jednu dogmu zvanu pravidni mediji. Znači ja stvarno ne znam. Ali problem je u tome što kako ti možeš, mislim, ono što je Jana pričala o PR-u. Suštinska stvar, ako ti ne umeš meni da objasniš sada ovde šta si ti tada tražio, kako možeš neki drugi da objasniš? Drugari. Solidarnost, ali kako misliš da ja tebi, ti si se postavio tako da ja tebi ne umem da objasnim? Razumeš? Ja nisam ni pokušao ti objasnim, ja već ne znam da ti objasnim. Ne. Ti imaš taj stav i niti ću da ti objasnim. Ali i dalje ne razumeš. Ljudi koji su bili na blokadi, ovih koji nisu bili, u smislu kad se kaže treba na masovnost pokreta, ljudi ne misle da nam treba 3000 ljudi na filozofskom fakultetu da blokira filozofski fakultet. Nego nam treba nešto drugo, treba nam masovnost, raspršenost pokreta. Znači, ako imamo filozofski i filološki, da će biti tamo 15-20 ljudi koji će ga blokirati, treba nam to i u Novom Sadu, i u Nišu, okay, i u Kragovicu, i tako da. To je već pitanje. Onda daj, izvini, kad se priča o tome da smo mi uspjeli u medijskom ratu, time što smo bili vidljivi u medijima, i opet jedna apsurdna situacija, pa ni, apsolutno nije tačno. Znači, da li marketinške kompanije koje reklamiraju svoje kompanije koje reklamiraju svoje proizvode u medijima, a priori su uspješni u njihovoj prodaji? Nisu. Znači, mi nismo uspjeli da dopremo preko te vidljivosti koja je bila tu do nekih ljudi da kažu, e, ja ću blokirati moj fakultet. Ključno pitanje je kako mi to da postignemo, kako mi da privučemo drugi ljude koji će raditi još smo mi radili. Nas ima dosta na filozofskom fakultetu, to nije problem. Kontra blokade bilo nije. Mislim, bili su razni pokušaji, a smo mi taj fakultet držali 30 dana i mogli smo ga držimo još 150 dana da smo hteli, ali nije bilo nikakve poente. Jer nije bio nikakav front ljudi koji će raditi ovo što smo mi radili. Tako da, ne da nismo uspeli, mi jesmo bili vidljivi, ali od toga smo dobili apsolutno ništa. Tako da, ključna po meni je kako mi da razbijemo apatiju, a to je više za neke marketinške magove i psihoanalitičare nego što ja mogu da govorim, ja sam samo sociolog, kako mi da probijemo apatiju koja je u svakom pojedincu, mislim, u svakom pojedinčnom društvu glupost, ali tu apatiju koja stoji u društvu gde ljudi neće da se bore za sebe, ne za mene, za sebe. To.
jedan od načina, mislim, ja sad ne želim da zvučim... Odaljili smo se dosta, to je više Igorova. Da, to je, ja se nadam da će zapravo i krajnja diskusija, ali mislim da je jedna od stvari koja je možda dobra za ono razmišljati o u budućnosti i pretpostavljam i u kontekstu sledeće prezentacije, mislim, možda ima više smisla raditi sa ljudima kakve god da su, apatični, nezainteresovani itd., nego se truditi da se ljudi se neće promeniti. Znači, ne, mislim, svi ljudi se menjaju vremenom i tako dalje, ali, even Mona Lisa's falling apart, ali, mislim, prosto, u tom smislu možda zapravo ne bi bilo loše misliti o tome koji su okidači, šta je ono što je ljudima važno. I ono što, mislim, i kako da vam kažem, socijalno umrežavanje, ne pričam o Facebooku, da se razumemo, socijalno umrežavanje su ono što jeste najčešće vrlo važno. Ja sam svojevremeno učestvovala još u gimnaziji u nekom velikom srednjoškolskom protestu koji je u mojoj gimnaziji, koja je bila vrlo neaktivna politički, počeo tako što je par mojih drugara došlo iz pete gimnazije i reklo, e, mi pravimo protest, hajde ti, postoji šansa da ti organizuješ svoje, dobro, ta šansa je postojala na osnovu različitih, više razloga, ali nije, i nikada nisu svi učestvovali i većina je rekla, ne, ono, mi ćemo ipak ostati, nama je frka, pojavit ćemo se, ali smo se pojavili u medijima. I to je bila jedina stvar, koja je bila relativno sitna stvar, to je bilo kada je Ministarstvo prosvete zabranilo ekskurziju u inostranstvo. Ali, mislim, što je u tom kontekstu, pošto je to 99. takođe deo jedne ksenofobne nacionalističke politike, tako da nije apolitično pitanje ni najmanje, ali, mislim, mi smo, na primjer, uspeli samo na osnovu toga. To je mnogo sitnije i to je ništa u odnosu na osnovu. Upravo to. Mi sad, recimo, to je druga stvar. Mi smo, okidač je bio filološki fakultet koji je ušao tako zato što imao razloge da uđe. Mislim, bilo je razloga i na filozofskom fakultetu, ali on nije ušao iz tih okidačkih razloga, nego je ušao zato što su tamo ljudi masovno ideološki osvešćeni ili ostrašćeni, kako god hoćeš. I onda su to ljudi koji... Pričate o mom alma mater. Koji su bili spremni da nešto menjaju zato što veruju da nešto treba promeniti. E sad, kad ministarstvo izda nešto što fakulteti treba da primene, ne postoji jedna primena na svim reakcija brza. Da. Tako da ti okidači u stvari nisu postojali za sve fakultete. Tako da je to isto bio problem. To je pitanje solidarnosti. Znači, to je pitanje ne radim za sebe, radim zato što ako se dešava nekom, to može se sutra desiti meni. Ili ima još vremena ili moramo da se... Pa u suštini oslanja se na Igorovu priču, tako da možemo... Ako... Ja ste da se osvane baš na... Ajde. Što niko nije radi. Ne, pošto kada si pričala baš o funkcijama obrazovanja, nekako si išla da li ovo, ako ovo, onda ovo, mislim kao da zapravo postoji samo jedan odgovor. Mislim, delovalo je, što naravno da, mislim da nije slučaj. Mislim, obrazovanje visoko postoji tako nekako, ono ima razne posledice i društvene i lične i sve. Ali ovo na kraju, mislim, taj zaključak da ne može da dođe kritika obrazovanja iz visokog obrazovanja. Meni baš delo je da nema odakle drugde da dođe, jer upravo taj neki neoliberalni sistem koji se širi će da najviše prebaci priču na tu ekonomsku dimenziju i najčešće ćemo, najveći broj ljudi će doći to neko gledanje obrazovanja kao neke proizvodne funkcije, da imaju neki inputi koji dolaze, neki ono, srednjoškolci i outputi oni sa većim kvalifikacijama za zapošljavanje, da je to sve jako jednostavno matematički i nikakva individualna priča. A zapravo od tog gledešta koji će najviše sistem da je produkuje i može neko da proispita samo ako prolazi kroz jedno opsežno obrazovanje visoko. I, upravo. I ne vidim odakle drugde može da dođe kritika uopšte gledanja obrazovanja samo kroz ekonomski. Upravo, ali znaš zašto? Zato što visoko obrazovanje postaje masovno. Zato što visoko obrazovanje nije više privilegija manjine. Znači, ne može više da bude privilegija društvene elite zato što ne može da postoji tolika društvena elita. Jednom kad prebaci 50%, mi više ne pričamo o eliti. Samim time, ono što sam rekla, jeste, i to je, mislim, to je paradoks i istovremeno potencijalni izlaz iz tog začaranog kruga. Jednom kada
visoko obrazovanje ne može više, i to je ono što sada generiše sve ove sitne i manje sitne krize, jednom kada više zapravo ne može da služi samo funkciji reprodukcije socijalne elite, što je čemu služi, onda zapravo jedino što može da se desi je ili da se samo ukine, ili da proizvede nešto što će zapravo izaći iz tog začaranog kruga. Ja mislim da je zato što vi više onda ne pričate, odnosno mi onda više ne pričamo o nekom visokom obrazovanju, nego ja kada govorim o visokom obrazovanju ne govorim o tebi i tebi. Ja pričam i o sebi, zato što je to nešto što je fundamentalno uticalo na moj život i dalje utiče. Ali ne samo mi, znači, nego kada bilo koja osoba na ulici priča o visokom obrazovanju, priča i ili velike su šanse sada da priča i o sopstvenom iskustvu, ali proći će dosta vremena ukoliko se trend masifikacije nastavi ovim tempom pre nego što to zaista bude bila apsolutna ili makar i politička većina. I ono što se desi umeđu vremenu je ključno pitanje. Ja imam još pristimo pitanje. Ja bih samo kratko u kontekstu ovoga razmišljanja kako sam ja mislio kad sam bio vaših godina i kako je dalje bilo. Imamo često zablude. Znate, mladi ljudi imaju mnogo više energije nego iskustva i znanja. Stoga oni mogu da ulete u makaze, računajući da će svojom veštinom izvući se i neće stradati u makazama i neće dovesti drugoga u te makaze da stradaju. Sa ozbiljnim razmišljanjem tako. Međutim, dolaze u situaciju da i drugi koji imaju više iskustva upravo vuku u te makaze. I onda oni u nekoj situaciji odigraju ulogu za onoga ko je to kreirao. Ako ne odigraju, oni posle marginalizuju i kažu to i nije tako, ili onda politizuju, kao u srednjem veku. Ako neko nije bio podoban, onda je on bogohulnik i zna se kako se sa njim. Ako u socijalizmu nije bio neko podoban, onda se smatrao da je protiv socijalizma. Ako u kapitalizmu neko kritikuje taj kapitalizam, on je protiv demokratije i on je ortodoksan do zla Boga. Dakle, uvek imamo razloga da svo glogovo trlje usmerimo prema onom kad ga definišemo kao pogodan cilj. E sad, u sve ovo samo sa jednom rečenicom kažemo šta je bilo i oni što su pisali knjigu i sve ostalo o studentskim demonstracijama 68. godine. Da je to bilo i tako neka kritika i sve skupa. Međutim, šta je bilo? Stratezi za buduće rasturanje Jugoslavije su praktično iskoristili pokret u Francuskoj i tako dalje, jer se studenti razočarali od onog što je obećavano da će biti u ekonomskoj i socijalnom razvoju. Oni dorastaju i vide disonanca između toga obećavanja, koliko su oni čuli od roditelja i sami mislili i tako dalje, i onog što vide tako. I onda negde čarka bude. Recimo, u Zagrebu je bilo 62. godine demonstracija studenata zbog toga što je bilo Žiška u pasulju u čorbi. I sad to izbija nešto, ali šta je bilo? To su tada pripremali Ustav 63. godine da bude daleko povoljniji za to razbucavanje. A 68. praktično bilo zašto? 68. izbilo je ovde zato što bila je brigadirska večera, prala kiša i sve skupa i jedan put neko je hteo da uđe, nije mogao više da se uđe. Kao, ko mene ne pustiš? I dođe do okršaja i onda posle policije i sve skupa. I onda se posle se odili studenti, ali da imamo i pitanja koje neko pripremio. A šta je bilo? Bilo je, ne, pa to je bilo, praktično šta je bilo? Bilo je priprema za budući ustav, te ustavna amandmane 70. godine, kada treba praktično hipertrofiju prava pa i suficijenciju obaveza u federaciji. A to znači da će federacija da federira i da se rasturi. Bez obzira šta, u smislu kako, federacija ili taj socijalizam koji je imao dobre strane, onda, a ne popravljati loše, a onda su strpali sve u isti koš i šta su radili. Dakle, ovaj detalj što ovi ovdje vjerojatno ne mogu da znaju, a neko će raditi možda na tome neku temu. Ovaj detalj. Dakle, tada je bio naglasak da raste životni standard. Od 56. do 60. Plan je stavio u glavu, ja sam u toj disertaciji, ali tako da nije to bitno sada. I onda, zašto se pobolio kada je sve ustvar u tom pravcu? Znači, oni su vidjeli za se socijalne nejednakosti. Drugo, izvrslo je to i neko je sada deo. E sad, šta je bilo? Budući amandmani i budući ustav su razbucali da je bilo potpuno suprotno od onog što su ti studenti želeli. Potpuno suprotno, to sam potpuno siguran, ja to stojim iza toga. Drugo, od onoga što su studenti želeli 97. 96. 97. 98. godine, sa jednom dobrom namerom,
upravo je išlo suprotno. Pa bi praktično bilo kao ovo. Imamo jedno brdo gdje je dobro, podižemo kuće. Ali nadležni organi kažu, slušaj, ne može, nije ispitana fundus toga, hoće da klizi brdo. Kao što se mene tiče, podiže, i mi rasturimo, njih podignemo. Za kratko vreme, 2-3 godine, bude kišno vreme, odjedanput suraju se sve kuće dole. I sad, ko je kriv, da li mi što smo jurišali da to izgradimo, jer oni što nisu izdržali da nas ubede, da nema smisla ulagati pare u brdo koje klizi. E sad, ali ovaj detalj dalje važan. Mladi studente treba pomoći njima da oni vide kumulativna sadejstva uzroka i posljedica. Pa da se založe sa dovoljno ozbiljnosti u onom pravcu kome vredi i da to ne budu zloupotrebljeni. I mi odrasli, bilo koji sad kako je da. Dakle, osnova je tu znanje. I ono što sad treba, vi rekao ste jednu misao, da je teško da iz prepletara obrazovanja i privrede i tako dalje, teško da mogu da budu. Ispalo bi da ne može čovjek da kritikuje ako od ovoga zavisi. A upravo treba da bude, zato što ja od toga zavisim, ja ću da ga kritikujem da to bude bolje nego što je. Zato je univerzalno znanje univerziteta, da pomogne tome, a ne da se stidi ili i vi. Što se mene tiče, ja sam na suvo. A vi ako se davite, probajte kako vam izgleda. Možda mi je interesantno čak i da vidim kako se vi davite. Da. E sad, ovaj detalj, jako važan. Uz puno poštovanje mladih ljudi, nužno je sarađivati sa onim koji imaju određeno iskustvo. Drugo, oni koji imaju iskustvo nemaju dovoljno snage i dosta im je svega, dozla Boga. Pa da treba pomoći sa mladošću koja to ne. Drugo, vi ćete mnogo duže živjeti i uživati ili mnogo duže patiti nego što će ova generacija, meni tu kraj gotovo je. Ali meni je jako važno da i posljednji trenutak ima osjećaj da ta generacija je spremna da razlikuje bitno od nebitnog, ne u trenutku, sada za sada, meni je interesuje, večeras provodi gotovo, nego šta će biti sutra i preko sutra. Ja sam stavljao studentima pitanja, šta, on kaže, što se mene tiče sutra? Ja kažem, šta ako, pa ko zna kako je, a šta ako budeš imao sreću da i sutra budeš živ? A imaš nesreću da si juče upropastio svoje sutra? Pa razmišljaj, nisi na ovu, za nas koji već je koji kaže, završen šrafciger i gotovo je, to mi je dotaj domet. Ti si daleko dometniji u razmišljanju i odgovorniji za sebe i za onoga ko te pravilno upotrebljava i za onoga ko te nepravilno upotrebljava. U tom procesu je ta integrativna misao da traži rješenje, da razvija kritičnu misao i prema sebi i prema svemu ostalom, ali ne kritičnu, destruktivnu misao. Hoćemo na brdo bez obzira što će ono klizi u Savu. Nego hoćemo da ispitamo da li to brdo klizi. I sada mi smo došli u situaciju da je tada bila pomno ovako motivaciona misao. Kada guremo sve ovo što imamo, a to ništa i ne vredi što imamo, dobit ćemo sve što želimo. I time je sve u redu. I onda smo praktično došli u situaciju da se zaklinjemo u to što su mladi studenti išli, što ovi nekako pošli redom i svi su htjeli bolje. A nisu nikako, je osnovna misao celokupnog znanja ljudskog, da shvati vrednost onog što ima u funkciji onog što želi ja stvoriti. A obrnuto je išlo, da shvati bezvrednost onog što ima i da će poslije toga kad obezvredi ovo do ad maksimuma, odnosno do apsurda, on će dobiti sve što želi. Pa ima li toga ko to neće prihvati, ako već tako počne da misli. I onda smo praktično upogajali. Onda smo doveli da se pitamo, zar je moguće, gospodo ili drugovi, da smo mi toliko volovi? Zavite, to je bilo, neću više, postavljam samo pitanje. Vi rekao ste, neću nešto, rekao ste u vezi kapitalizma, ja sam kritikao i socijalizam, imam radove oko toga i tako daj, nije to bitno. I rekao ste, on je, hvala Bogu, zdrav i dobro. Nisam rekla hvala Bogu. On je zdravo i dobro. Jeste. Dakle, prema onome što se zna, oni koji se bave razni strana, on je izuzetno bolestan i veoma loš. Evo, ogromna prezaduženost u svetu svud je, do te mere je došla, da praktično je do grla došlo da više kiselnika finansijskog nema, jer se samo štampa. Praktično je to je bitno pitanje sada. Ulazi se u financijsko, dužničko, grotlo i ropstvo u kome će se grcati do te mjere da je to strašno. I sada, evo, studenti sada i ostali građani u Grčkoj bune se protiv štednje. Dakle, treba se bune protiv mnogo čega drugog, ali štednja je nasušna potreba. Nasušna potreba, sada vidi kako, koji slojevi izdržavaju štednju. Međutim,
ne može se podržati rasipništvo koje je dovelo do toga. Zobja, ko je za to? E sad, to je. Idemo, neću. Samo sam htio da posvijemo samo. Svjedoću se u zavu. Svjedoću se kada. Da kažem. Ok, hvala mu. Hvala svima, imamo jednu pauzu, pa posle toga Igor Štipić.